Rodijak. Već? Govori Veronika da će ti dati 100.000 da je nađeš hođu. Hođu? Da, hođu i da ga dovedeš pred nju. Dobiješ 100.000. Što hođu? Pa ne znam, tako je rekao. Evo piše mi. A budale, bog jada. Kako ćemo ja, što ću ja joj hoći da vodpe, ali imala nekog većeg kriminalca da plati, da to odradi ako je to treba u životu, gdješ mene, bog ti jada. Pa ne znam, kaže... Šibe da ga dovedim, da ga zavežim, u špagu za krave i da kažem, hajde krenić, hajde. Ona je meni rekla da će da ti to nešto završiti, šta ste pričali, na pojma. Kaže, samo naći šefketa, džije i... Rekao sam je pomoć, ali jadna, ne mogu ja sad kontaš tek tako ljude. Imam ja neke veze, razumiješ, mogu nešto, razumiješ, tipa nju zaštititi ili tako to, ali sad da joj dovodim ljude, ba nisam ja u tom svijetu, razumiješ. Mislim, a i znam hođu, razumiješ, mislim, dobar sam i sa njom, dobar sam i s hođom, jebi ga, kako ću to sad? Ne znam. Možda ti datne više para, šta znaš? Ne znam, rođo, mislim, zafali se ti nju, ali recio, ne mogu jebi ga to, znam hođu, poznajem ga, dobar mi je prijatelj, mislim nije mi dobar prijatelj, ali znao sam ga još iz mehaničarske, znam i nju, ono, ne idi meni da ja rešavam između njih neke nesuglasice, šta je već, šta što ima, razumiješ, niti radim to, razumiješ, mislim, mogu je zaštita koju treba zašta, nekako hoće neko upoći to, pogotovo kod ovog sa Vifetom i to, razumiješ. Ja, i da ti kažem samo da su Rifeta našli da je mrtav u bolnici. Nažalost, javljeno mi je, evo sad. Znam. Eto tako je, reci, pa jebi ga izvirio se, ako mogli nešto drugo učiti za nju, reci da sam... Maja, ako budeš imao taki neki likova ko to može završiti, imaš mi broj. Imam ja taki likova uvijek. Pa eto, nađi, bit ćeš i ti počašćen. Fide bubke, hajde ako dađem koga javim ti. Hajde, hvala. Hajde.